Зови ме, я съм так, щопо све миру не треба я знак. Шмика ме, не занима, све мир я съм створена. Атомик Бети храбро бори се, Атомик Бети редом меня све. Атомик Бети, Атомик Бети, Атомик Бети, Атомик Бети. Атомик Бети, девойка за све. Атомик Бети, свет съчува, че. Атомик Бети, Атомик Бети, Атомик Бети се явля на должност. Двойник. Hej, idemo u kuću ogledalo da vidimo da li ćemo naći izlaz. Izvolite, samo pažite. Da znate, u kući ogledala se uvek neko izgubi. Pa ja sigurno neću. Nija, da se opkladimo. Ko se izgubi, plaća ručak. Važi. Čudno, zar ne, Beti? Nije toliko zbunjujuće. I mamin mačak bi našao izlaz. O, stvarno? Da vidimo da li možeš da izađeš pre mene. U redu! Ovde Atomik Beti. Beti, Sparky je! Potrebna si admiralu Škrgi! U redu. Dobro nam došla, Beti. Hvala, admirale. U čemu je problem? Upoznaj Karla i Dorfa. Naučnike sa planete Gama 9. Zdravo. Ne pričate mnogo, zar ne? Treba da prebaciš Karla i Dorfa kroz galaksiju do planete Xilon. Oni nose projekat Zong, strogo poverljiv i nestabilan sastojak. Čuvajte ga od bivšeg Maximusovog agenta, poznatog pod imenom Kameleon. Ovaj vrhunski špijun nosi to ime jer ima sposobnost da imitira svaki zvuk i izgled svake forme, makoliko čudne. Kameleon bi uradio sve da uzme projekat Zong. Želi da dokaže da je vrhunski kriminalac. Kameleon je odgovoran za 1243 kršenja galaktičkog protokola. Budite svi u visokoj pripravnosti. Srećno. Jasno, admirale. Ha, ne plašim se ja nekog kameleona. Umem ja da primetim prevaranta. Gotovo nemoguće. On može da se preobrazi i u nežive predmete. Beti! Hej, Beti, prvi sam našao izlaz. Ako ti ne uspeš, ja pobeđujem. Beti? Izračunao sam gde je najbezbednije mesto za sakrivanje na brodu i došao do zaključka da je ovde. Hvala. Pa, jesi li već sakrio projekat Zong? Stavio si ga tu, za ne? Hej! Umem ja da primetim prevaranta! Što da ga ne stavim ispod stolice? Samo se opustite i sedite. Pazi! To je kameleon! Čestitam. Uništio si naš poslednji sigurnosni pojas. Kad Maximus sazna da sam ja ukrao projekat Zong, poželeće da mu opet budem agent broj 1. Au, to baš boli. O-o, imamo problem. Nije zalutali asteroid, šefice? Moguće. A možda je kameleon. Uključi automatsku popravku. Vidim ga! Kreće se! Prema tajnom skrovištu! Ispod Betine stolice! Ispod stolice. A sad, kako da ih zavaram i ukradem projekat Zong? Suviše napadno. Suviše prefinjeno. To je bolje. Sparky, to je svemirsko odelo. Moramo da budemo spremni za pravog kameleona. Morat ćete da mu oprostite. On je neiskusan. Wow! Gravitaciono polje broda je isključeno. Mora da je kameleon. Tu je negde. Heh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 
Otko to ovdje? Beti! Beti, gde si? A? Sigurno si izgubila. Beti! Budi smiren i razmisli. Ova stvorenja su mudrija nego što sam mislio. Hajde da probamo nešto... ukusnije. Niko neće pomisliti da je kiseli krastavčić ukrao projekat Zonk. Ali šefice, to je bila samo mušica. Mogao je biti i kameleon. Što ga nisi uhvatio? Širom otvori oči. Šefice, gubimo snagu. Brod ne reaguje. Upadamo u polje asteroida. Vežite se. Wow! Ko bi rekao, krastavac? Napravit ću sendvič. Malo vitamina, bit ću još oprezni. Otkud to ovde? Dosta mi je svega ovoga. Snaga motora obnovljena, šefice. Odlično, X-5. Pozdrav. Admirale Škrgo, otkud vi ovde? Bio sam u blizini i rešio da svratim da vidim kako ide misija. Imali smo probleme. Mislim da je kameleon umešan, ali nemamo dokaza. A možda je opasan, kao što kažu. Čuo sam da je pobrkao tučak za meso sa fotonskim pištoljem i tako pokušao da zaustavi agrabakijski ratni brod. Možda ga je zato Maximus otpustio. Mislite da je lako biti špijun? Kameleon! Nje, znao sam sve vreme. Drži ga! Pretražite brod! Momci, za njim! Ne vas dvojica, vi ostajete. Ko je to? Pusti me ovde! Ja! X-5, on je ovde, vidim ga! Gde je? Ne vidim ga. Izgleda da još uvek niste videli kameleona. Iznenađenje! A sada, projekat Zonk je moj! Izvinite, drugarica mi se verovatno izgubila. O, ne brini, dečko. Ona je četvrta danas. Dobijemo specijalni bonus ako se izgubi četvoro ili više. Dođi, naći ćemo je brzo. Pogledaj, najdragoceniji nektar bogova. Najcenjenija roba u svim galaksijama. Kada Maximus vidi ovo, primit će me natrag i onda ću ja kameleon, ponovo biti glavni. To... ni makac! To! Maximuse! Stigao si! Imam projekat Zonk za tebe! Odlično urađeno. Vidim da si opet u vrhunskoj formi. Voleo bih da se vratiš u moju citadelu kao jedan od mojih najvernijih špijuna. Hvala ti, Maximuse! Predobar si! Beti je zarobljena i sada je na mom brodu. Molim te, primi ovo kao... mali znak pažnje za svoj naporan rad. Pritisni taster i dobit ćeš zasluženu nagradu. Šta si to uradio? Upravo sam uhvatila kameleona. Ne! Atomic Betty, hvala što si sačuvala projekat Zonk. Bez njega bi univerzum propao. Čekajte malo. Vi govorite. Kako ništa niste rekli ranije?
Ne volimo da pričamo. Kada smo prestravljeni. Ne pričati puno. Da vas pitam, šta je zonk tečnost? Novo biomedicinsko otkriće? Biološki protiv otrov? Ne, to je naš novi poboljšani losion za kožu. Mislim da postoji slična supstanca na zemlji koja se zove takosos. Takosos! Sve ovo zbog teglice takososa! Drugari, vodite me kući! Evo je! Hej, Betty, gde si bila? Svuda sam te tražio. Izgleda da... Da sam se izgubila. Sigurno sam se izgubila. Ha, šta sam ti rekla? Neko se uvek izgubi. Ti si četvrta, tako da dobijam bonus. Mislim da ti dugujem ručak. Šta želiš? Ribu? Hamburger? Ja bih... Tako se. Tako se? Da, imaju baš ljuti tako sos. Vidjet će ti se. Kosmička torta. Brže! Loži! Ha! Išao je hiperbrzinom! Prevarant! Galaktičko pravilo broj 317A kaže da ne smeš da ideš hiperbrzinom tokom potere. Možda je i bolje. Ako ne odvedemo šeficu natrag na zemlju, zakasniće u školu. I onda je mama počela da češlja Persija. Možeš li da poveruješ? Oprostite, jadnici, ali ovo je naš sto, rezervisan za nas. Pozivnice za moj rođendan. Hvala, Penelopa. Hvala, Penelopa. Evo, ovo je uzorak moje torte. Belgijska čokolada uvezena iz Edmontona. Da pomirišeš, pošto nisi pozvana. Pomirisati tvoju tortu ili sačuvati dostojanstvo? Morat ću da razmislim. Hrana za mačke. To ti je ručak? Mama je zbunjena od jutros. Imam nešto hrane u ormariću. Hranu za ljude, nadam se. Atomic Betty se javlja na dužnost. Ima misiju za tebe. Maximus priređuje sebi rođendansku žurku na planeti Estradia. Udružuje se sa kuvaricom Bernadetom, koja je napravila ogromnu tortu. Za proslavu šlag će biti od smese koje menja stanje uma. Kogod proba bit će pod Maximusovom kontrolom zauvek. Baš tako. Ti i društvo morate brzo do Estradije. Treba da sprečite Bernadetu da... Stavi šlag na tortu. Teško je reći, šefice. Planeta je suviše plitka da bih našao tačno odredište. Zvuči kao odlično mesto za Penelopu i njene drugarice. Da ih pošaljemo, pa neka tamo jedu svoju tortu. Mislim da to krši galaktičko pravilo morala. X5 je u pravu. Ja ću to rešiti sa Penelopom. Dobrodošli na Estradiju. Ostavite pamet napolju. Odlično! Baš volim žurke! Pozivnice, molim vas. Dobrodošli na moju žurku. Pozivnice, molim vas. Izvinite. Ovo je karta za parking. Upravo ste. Ja ću da sredim ovo. Znaš,
li ti ko je ovo? To je Atomic Betty. Čuvena Atomic Betty. A sad nas pusti na žurku. Nema pozivnice, nema žurke, gubite se. Izvinite, jesu li vam ikad rekli kako su vam divne antene? Tako sam i mislio. Biće hit na zabavi kad bismo samo videli to, ali pošto smo izgubili pozivnice, oho. Pa mogao bih da napravim izuzetak ovaj put. Uživajte. Estradijancima je od uvek slaba tačka bila laskanje. Hej! Wow! Jeste li videli? To je bio Dom Bruce! Smiri se, Sparky. Ovde smo da nađemo tortu. Razdvojit ćemo se i pronjuškati. Nađemo se ovde za... otprilike 5 minuta. Izvinite, prolazim! Da! Nebesa! Vi ste Gorgo! Gledao sam sve vaše filmove! Oduševio me smrtonosni foton broj 3! Moji senzori kažu da je Maximus u blizini. Moram da upozorim ostale. Maximus! Hvala što ste došli. Baš lepo. Ja sam uhićen. Samopilotirajuća tacna. Uzima hranu iz kuhinje. Kuhinje! Naravno! Tomo je torta! Divni zalogajčići. Šefice. Vidi, reš pečene bubice. Zdravo, šefice. Očaravajuće, apsolutno. Tekstura tako predivna. Prepazili ste samo sebe, madam. To je šefica Bernadette. Gde je taj šlag? A sada šlag koji menja um. Ne razumem. Trebalo je da se nađemo pre 3 minuta. A? Izvinite. Ja ću da zaustavim šeficu Bernadette. Ti se pobrini za šlag. Komplimenti, šefici. Ovi kolači su fantastični. To je sa stocima, Buba. Daje kolači malo ukus. Ali mora da se drži još nešto. O, naravno. Malo crva, malo svemirskih puževa, kašiku raketnog otpada. Uljez u kuhinji. Mala kradljivica, došlo si da mi pokradeš recept. Odlično! X5, jesi li dobro? Reci nešto! Moje zadovoljstvo, Atomic Betty! Baš lepo što si došla! Uhvatite ih! Brzo! Aktiviraj neutralizator! Ne slušaj je, X5. Da, gospodaru. X5! Pojio je šlag. Maximus ga kontroliše. I tebe ću uskoro. Divno, zar ne? I iznenađenje! Imamo neočekivane goste. Znam. Neka oni prvi probaju. Odlična ideja, Minimuse. I bit ćeš u mojoj moći. Zauvek. U
Upalite sveću. Sve za mog uzvišenog gospodara. Samo si se pretvarao. Pa ti si pravi Dom Bruz. Da, šefice. A sad predlažem da svi bežimo. Za njima! Gospodaru, recite nešto. Moram da slušam Maksimusa. Da, morate. Le, ko nam se to vratio? Našla si hranu za pse? Samo kolačić, za Nou i mene. To miriše dobro. Baš njam njam. Ha, e pa vidjet ćemo. Baš ukusno. Ima ostatke buba. To daje ukus. Malo crva i nešto svemirskih puževa i još nešto što liči na orahe.